Ovaj razgovor možemo nazvati razgovor sa povodom. Nalazimo se u osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški u Pirotu i razgovaramo sa direktorkom Marijom Mijalković. Razgovor sa povodom zbog toga što ova obrazovna institucija obeležava 20 godina postojanja i rada. Hvala vam što govorite za Portal Plus Online. O svim aktivnostima ćemo govoriti, ali pre svega o ovom značajnom jubileju. Je li tako? Hvala i vama što ste došli, baš ovako lep povod da se pojavimo i na vašem portalu i da kažemo da evo proslavljamo 20 godina rada škole, moram reći uspešnog rada, jer smo od jednog izdvojenog odeljenja Zaječarske škole postali samostalna škola koja se vremenom proširila na okruga, ne samo na grad, tako da smo vremenom dobili izdvojeno odeljenje u Dimitrovgradu, kasnije i u Babušnici, povećao se broj odseka, počelo je sa odsekom za klavir i za harmoniku, umeđu vremenom se proširilo na odsek za violinu i za gitaru, tako da sada jubilej proslavljamo sa ukupno 195 učenika u svim ovim odeljenjima i sa sva četiri odseka, klavir, harmonika, gitara i violina. Da, i bit će, da tako kažemo, obeleženo onako na visokom nivou ovaj jubilej. Evo ja u rukama i držim monografiju koja samo što izašla iz štampe, jel tako? Šta je sve ono što je predviđeno za ove dane jubileje? Povodom dana škole mi smo dodelili priznanja učenicima koji su se takmičili u protekloj školskoj godini i osvojili izuzetne rezultate, prva tri mesta od republičkog nivoa do međunarodnog nivoa na takmičenjima, a također smo pohvalili i njihove nastavnike koji su sa njima vredno i uspešno radili i postigli tako zapažene rezultate. To smo radili juče, na dan škole, baš 3. oktobra je i osnovana škola, a za 5. oktobar smo planirali jubilarni koncert, dodelu zahvalnica zaslužnima i koncert koji su pripremili naši nastavnici i učenici. Biće jedan zaista fantastičan program, jedan malo drugačiji u odnosu na dosadašnje, a povodom jubileja objavili smo, kao što ste i rekli, monografiju. Monografija se nadovezuje na prethodnu monografiju koja je objavljena povodom 10 godina rada škole, a ova jeste neka vrsta dopune i nadogradnje onoga što je rađeno u drugoj deceniji rada škole. Šta će moći svi oni koji se zanimaju za ovaj 20-godišnji rad osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški moći da pročitaju ovdje? Mi smo ovu monografiju radili timski, svako od nastavnika imao neki svoj zadatak, udeo u izgradnji ove monografije, tako da smo se trudili da okupimo baš celokupne aktivnosti koje se ovde rade, kako nastava, kako formiranje izdvojenih odeljenja, kako traju časovi, zatim smo popisali sve učenike koji su završili našu školu, njih je negde oko 230 završilo muzičku školu. Napisali smo sve uspehe na takmičenjima tokom svih 20 godina, zatim su tu dobili prostor i učenici koji su završili našu školu, a koji su nastavili da se bave muzikom, a i oni učenici kojima je muzička škola i dalje u srcu, bez obzira što nisu nastavili tim putem. Takođe su se ovde našli i nastavnici koji su nekada bili đaci ove škole, završili srednju muzičku školu, fakultet umetnosti i vratili se da ovde predaju. Dali smo prostora i roditeljima da iskažu svoje mišljenje o našoj školi, kao i učenicima da iskažu eto koliko im je lepa škola, a sve smo to ilustrovali fotografijama iz školske arhive, kao i crtežima koje su naša deca radila. Da, muzika je nešto bez čega se ne može zamisliti život svakako. Kakvo je interesovanje među tim najmlađim učenicima koji se odlučuju da dođu u muzičku školu i opredele se za neki od odseka koji ih ovde ima? Jeste, mi svake godine imamo veliko interesovanje dece za upis u muzičku školu. Da bi se upisali u muzičku školu ne mora da prođu prijemni ispit i zaista smo zadovoljni rezultatima kakve imamo nakon prijemnih ispita. Evo, ove godine smo 50 prvaka primili i oni su presrećni, dolaze zadovoljni, ispunjeni su ovde u školi. Zaista im prija jedno muzičko obrazovanje, drugačija je nastava. Nastava je ovde individualna za instrumente, za solfeđo radimo u malim grupama, pevaju pesmice, na časovima hora uživaju. To je ono što najviše vole deca, da pevaju. Kažem, stvarno uvek imamo veliko interesovanje dece. Uspeli smo i da povećamo broj klasa, da otvorimo i nove klase, tako da samim tim smo i povećali mogućnost da što više dece upiše muzičku školu. Nadamo se da ćemo u nekom daljem periodu uspeti da otvorimo i nove odseke za koje postoji interesovanje, pa da i na taj način povećamo broj učenika i broj zaposlenih. Hvala još jedan put na ovom razgovoru i čestitam jubilej 20 godina postojanja osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški.
Hvala i vama, dođite na koncert, uživajte u muzici i propratite naše dalje aktivnosti tokom godine.